Dobrodošli na prezentaciju koja vam može promeniti način na koji gledate ne samo na online zaradu, već i na mogućnost da unapredite svoj život i svoje zdravlje. Danas vam predstavljam Live Good, platformu koja kombinuje vrhunske wellness proizvode, moderan i održiv poslovni model, kao i pristup koji je jednostavan, transparentan i dostupan svima. Ovde fokus nije na klasičnoj prodaji i pritisku, već na radu bez stresa, sopstvenim tempom i uz jasne korake. Gradimo sistem zasnovan na edukaciji, podršci i zajednici koja zajedno raste, razvija se i stvara dugoročne rezultate. Ako tražite nešto drugačije, stabilnije i realnije, na pravom ste mestu. Ovde možete videti neke od platformi koje su vam verovatno poznate, koje su veoma uspešne, koje milioni ljudi koriste širom sveta, a neke se koriste i kod nas. I to su zaista sjajni servisi, ali oni imaju jednu zajedničku manu. Oni vas ne plaćaju. Live Good uvodi revoluciju. Mi smo članska platforma koja ne samo da vam štedi novac, već vas plaća za svaku preporuku. Zamislite da vam je Netflix plaćao svaki put kada ste prijatelju preporučili dobru seriju ili film. Upravo to je model koji mi ovde primenjujemo. Da ovo nije samo ideja na papiru, govore brojke. Live Good je trenutno najbrže rastuća kompanija u istoriji online poslovanja. Sa preko 2,2 miliona članova u više od 200 zemalja, mi nismo samo trend, mi smo globalni pokret. Svakog dana stotine novih saradnika širom sveta biraju ovaj model kao svoj put ka finansijskoj slobodi. Naša misija je jednostavna i plemenita, da pomognemo ljudima da postanu zdravi i da ostanu zdravi, ali tu je i ključna razlika. Želimo da to postignete bez potrebe da potrošite čitavo bogatstvo na skupe suplemente. Uz našu platformu i aktivnu promociju imate priliku ne samo da sačuvate zdravlje, već i da dobro zaradite, deleći ovu vrednost sa drugima. Srce našeg uspeha su visoko kvalitetni organski proizvodi. Ovde ne pričamo o običnim suplementima, već o formulama koje su made in USA, sertifikovane od strane GMP i USDA i što je najvažnije, svaka serija proizvoda je laboratorijski testirana na čistoću i kvalitet od treće strane. Toliko smo sigurni u kvalitet da nudimo 90-dnevnu garanciju povrata novca, čak i ako nam vratite potpuno praznu bočicu. Naš cilj je vaše poverenje, a ne samo prodaja. Verovatno se pitate kako su ovi premium proizvodi dostupni svima. Tajna je u našem modelu. Pogledajte ove primere. Organska kafa sa medicinskim pečurkama ili ultramagnezijum kompleks. Naše cene su i preko 50% povoljnije nego kod konkurencije. Dok drugi naplaćuju brend i skupe marketinške kampanje, mi u Live Goodu omogućavamo članovima da dobiju vrhunski kvalitet po fabričkim cenama i to za članarinu od samo $9,95, što je 35 dinara dnevno. Ali wellness je samo početak. Live Good je vizionarska kompanija koja će postepeno dodavati proizvode i usluge iz drugih industrija. Uskoro ćemo na jednoj platformi imati sve, od proizvoda za nege kože i potrepština za domaćinstvo, preko putovanja i finansijskih usluga, pa sve do solarne energije i veštačke inteligencije. Mi gradimo Amazon network marketinga. Jedno mesto za sve potrebe uz maksimalne uštede. Šta vam donosi članstvo u Live Goodu? Pod 1. Mogućnost da kupujete vrhunske proizvode i do 60% jeftinije u odnosu na maloprodajne cene. I to samo onda kada želite, bez ikakvih obaveza. Pod 2. Odmah na startu dobijate dodatnu vrednost bez doplate. Besplatan detoks uz prvu poručbinu. I pod 3, možda i najvažnije, preporučite proizvod ili članstvo putem svog linka i za svaku uspešnu preporuku ostvarujete pravo na besplatan proizvod.
Kako to funkcioniše u praksi? Za svaku preporuku birate jedan od 15 proizvoda sa spiska koje možete dodati u svoju sledeću poručbinu i to potpuno besplatno. Bez ikakvih ograničenja. 10 preporuka, 10 besplatnih proizvoda. Nema limita. Sada prelazimo na ono što vas verovatno najviše zanima. Kako se ovde zarađuje? Livegood je kreirao jedan od najpravednijih planova zarade u industriji. Postoji čak 7 različitih načina da ostvarite profit. Od brzih nedeljnih provizija za start, preko mesečnih pasivnih prihoda iz matrice, pa sve do moćnih mečih bonusa i fondova za najuspešnije lidere. Naš sistem je dizajniran tako da nagrađuje i one koji tek počinju, ali i one koji grade velike timove. Da bismo razumeli stabilnost ovog posla, moramo da pogledamo našu strukturu. Mi ovde kombinujemo dva moćna sistema, Unilevel i Matrix. Prvo, Unilevel vam omogućava da imate neograničen broj direktnih saradnika u širinu, a to vam daje ogroman potencijal za brzu zaradu, jer vaš rast praktično nema ograničenja. Drugo, Matrix 2x15 funkcioniše tako što popunjava i do 15. nivoa u dubinu u zavisnosti od ranga. Na taj način se gradi dugoročna stabilnost i timski rad, gde svi pomažu svima da napreduju. I ono što je jako važno, čak i ako lično ne uvedete nikog, postoji mogućnost da kroz vreme ostvarujete Matrix bonus i to do $2047 mesečno. Kroz prelivanje koje dolazi iz aktivnosti šireg tima, pa čak i iz globalne matrice. To jeste sporiji način, ali je moguće. Ako ostanete dovoljno dugo u sistemu, ta zarada može da krene. Kao dokaz da to funkcioniše imamo primere i u našem timu gde ljudi već u 2. mesecu rada dobijaju članove kroz spillover. U ovom videu obradit ćemo prva 3 koja su i najbitnija za start. Prvi i najbrži način je brzi startni nedeljni bonus, Weekly Fast Start bonus, koji se isplaćuje svakog četvrtka. Kada nekome preporučite Livegood i ta osoba se registruje kao saradnik za $49,95, vi dobijate $25 provizije već sledećeg nedelje i tako za svakog ko se registruje putem vašeg linka. To znači da sa samo 2 osobe koje dovedete u klub, vi ste otplatili svoju investiciju i vaš biznis je od tog trenutka praktično besplatan. Broj saradnika nije ograničen, tako da ako se putem vašeg linka učlani 10 ljudi, vi ćete imati $250 zarade. Ali to nije sve. Kako vi napredujete u rangovima, dobijat ćete procente i od ljudi koje vaši ljudi dovedu, i tako do 10 nivoa u dubinu. Ovaj bonus je motor koji pokreće vašu zaradu dok gradite tim. Također imate zaradu i od osoba koji su se uključili kao članovi za $9,95. Od njih dobijate $5 kao i 10% od vrednosti njihove prve narudžbine. Sledeći nivo je Matrix bonus. Ovo je nešto jedinstveno za Livegood. Kompanija koristi matricu 2x15. Svi koji se učlane posle vas u celom sistemu potencijalno mogu pasti ispod vas kroz takozvani spillover ili prelivanje. Iako mi uvek podstičemo rad, matematički je moguće da osoba koja nikoga ne upiše, ali ostane aktivni član dovoljno dugo, vremenom popuni svoju matricu do nivoa koji isplaćuje $2047 mesečno. To se ne dešava preko noći. To je proces koji traje, ali je dokaz da je sistem dizajniran da pomogne i malom čoveku, a ne samo liderima. Ukoliko želite da ubrzate ceo proces, možete aktivno da se angažujete na pronalaženju saradnika i članova ili da ih sa opcijom COOP jednostavno kupite, umjesto da gubite vreme na samostalno oglašavanje, jer Livegood kao kompanija ulaže u različite reklamne kampanje koje uključuju influencer marketing, podcaste, oglašavanje na društvenim mrežama, Google oglase, radio reklame i još mnogo toga i svakodnevno nam donose nove kupce i članove. Zarada u matričnom bonusu se kreću od $2047 za nerangirane članove pa sve do preko $16,000 za aktivne graditelje Livegood biznisa. Snaga duplikacije. Primer Christophera Garcije. Možda vam ove cifre deluju kao teorija,
Ali dozvolite mi da vam ispričam kako to izgleda u praksi na primjeru Christophera Garcije. On nije uradio ništa nadprirodno. On je samo savršeno primenio sistem duplikacije koji mi zovemo 3 za 7. Šta je on uradio? Učlanio je 3 saradnika u svojih prvih 7 dana. Zatim je proveo narednu nedelju pomažući toj trojici da i oni urade isto. Tim jednostavnim sistemom, gde svako fokusirano radi mali deo posla, on je dostigao rang Diamond za neverovatnih 90 dana. Šta to znači u novcu? To znači da je već posle 3 meseca njegova fiksna mesečna zarada zajedno sa bonusima iz globalnog bazena prešla $10.000. Christopher je dokaz da vam ne treba 10 godina iskustva, već samo sistem koji je lako pratiti, primeniti i koji svako može da ponovi. Matching bonus. Ključ bogatstva. Ako želite da stvorite ozbiljno bogatstvo, fokusirajte se na matching bonus. Ovo je srce našeg plana kompenzacije. Live Good će vam isplatiti 50% od iznosa koji svaki vaš direktni saradnik zaradi u svojoj matrici, a da njemu ne oduzme ništa. Razmislite o tome. Ako uvelete u posao 10 ljudi koji vremenom nauče kako da zarade po $200 mesečno u svojoj matrici, vi ćete od svakog od njih dobijati po $100 matching bonusa. To je $1.000 mesečno samo od tog jednog bonusa. Ovde nema ograničenja na to koliko ljudi možete direktno upisati. Što više pomažete drugima da zarade, kompanija vas više nagrađuje. To predstavlja najčistiju formu timskog rada. Neograničen potencijal. Priča Tima Millera. Ako se pitate gde je plafon u ovom poslu, odgovor je da ga nema. Najbolji dokaz za to je Tim Miller. Njegova priča je jedna od najneverovatnijih u modernom biznisu. Tim je čovek koji je u Live Good ušao iz invalidskih kolica, boreći se sa ozbiljnim zdravstvenim i finansijskim problemima. Pre toga je čak bio i beskućnik. On nije tražio izgovore, već priliku. Koristeći samo svoj telefon i internet, postao je prvi Crown Diamond u kompaniji. Za manje od godinu dana, Tim Miller je postao prvi Live Good milioner. Zamislite to, od teške životne situacije do zarade koja se meri milionima i to u kompaniji gde članarina košta manje od $10. Njegov uspeh nam poručuje 2 stvari. Prvo, da su proizvodi i sistem toliko dobri da se sami prodaju. I drugo, da u ovom digitalnom dobu vaša polazna tačka ne određuje vaš cilj. Ako je on mogao iz kolica da izgradi imperiju, šta sprečava bilo koga od nas? Trenutak odluke. Na samom kraju želim da zaboravite na trenutak na procente, tabele i grafikone. Želim da razmislite o jednoj prostoj istini. Svi mi svakoga dana trošimo novac da bismo sačuvali zdravlje i preživeli mesec. Razlika je samo u tome što nas je svet navikao da budemo isključivo oni koji plaćaju tuđu dobit. Christopher Garcia i Tim Miller nisu postali uspešni zato što su imali sreće ili više novca od vas. Oni su postali uspešni jer su prvi put u životu rekli dosta je, želim da budem na strani onih koji štede i onih koji zarađuju dok drugima čine dobro. Live Good nije samo biznis prilika, to je test inteligencije za moderno doba. Možete nastaviti da kupujete iste suplemente za $50 i više i pravite nekog drugog bogatim, ili možete za $10 mesečno postati vlasnik svog života. Tim Miller je iz invalidskih kolica video ono što mnogi koji čvrsto stoje na nogama ne vide. Video je slobodu. Danas vam ne nudim samo vitamine, nudim vam ključ od te iste slobode za cenu jednog porodičnog ručka. Moje pitanje za vas nije šta ako ovo ne uspe, jer kao što ste videli, sistem već radi za milione ljudi. Moje pravo pitanje za vas je gde ćete biti za godinu dana ako danas kažete da, a gde ako ponovo kažete možda. Nemojte samo posmatrati kako se istorija piše. Uzmite olovku i napišite svoje poglavlje. I na kraju, zašto kažemo da je ovo najbolji online biznis za 2026. godinu? Zato što Live Good ne prati stare modele mrežnog marketinga, gde su proizvodi preskupi, a planovi zarade komplikovani. Mi smo pojednostavili sve.
imamo proizvode koji ljudi žele, cenu koju mogu da priušte i sistem koji funkcioniše globalno iz udobnosti vašeg doma. Sada, kada imate sve informacije, pitanje je samo gde vi vidite sebe. Da li želite da budete korisnik ovih vrhunskih proizvoda i uštedite novac, ili želite da postanete naš partner i zaradite ozbiljan izvor prihoda. Svet se menja, a Live Good je predvodnik te promene. Ne čekajte da prođe još godinu dana i da gledate kako drugi uspevaju i zarađuju. Registrujte se danas, zauzmite svoju poziciju u matrici i krenimo zajedno u izgradnju vašeg uspešnog online biznisa. Čekamo vas u timu, javite se osobi koja vas je pozvala na webinar za detalje o registraciji.